Dobrodošli. Danas u ovom videu kopamo rupe za stubove. Prvo merimo, pa ćemo onda kopati rupe za stubove koje će nositi našu kolibu. Trebamo iskopati 11 rupa, 50 cm širine sa metrom dubine, 75 cm do metra dubine. Dok gledate ovaj video moram vam ispričati kako smo stvari, supruga i ja, morali sami ovo sve da završimo i kako nas je pomoć ispalila, da tako kažem. Kao što vidite, sve izmereno, kanapi su izlučeni i sve kako treba. Sada samo dobar mišić i zdrava volja. Moram pomoći moje bebi da siđe. Vi dalje ne razumete koliko je ovo strmno, ne može se ovo ni razumjeti, ovaj haos. Ali da krenemo sa onom malom pričom što sam obećao. Tražili smo pomoć, svratili smo lokalnu kafanu da pričamo sa lokalcima, znate to već kako ide. Ako želite pomoć, u kafani se sve nađe. Sve bajke, sve priče, sve laži i sve ono što vam treba i ne treba ćete tamo naći. Pričali smo sa vlasnikom kafana i on nam je rekao da postoji jedan čovek tu, da ga ne imenujem sada. Ja sam ga prozvao Radiša. Imam razloga, čućete do kraja zašto Radiša. Seli smo s njim, platili mu pivo. On je počeo da daje svoje savete kako on to može, kako on radi, kako je sve, kako treba sa njim, ali danas je ponedeljak, on ne može krenuti sa poslom do ne ove sada srede, nego sledeće, ne ove koje dolazi, nego za 10 dana. U redu, pričam sa ženom, dogovorit ćemo se, nije problem, uzet ćemo malo i mi pauze nakon svega što smo prošli do sada i treba to namisliti sve, da ne žurimo, nije nam to kafrka, tako. Ali on je rekao da ga nazovemo u sredu, da se dogovorimo tačno vreme u četvrtak kad ćemo se naći, pošto on u sredu završava taj posao koji je već obećao. I dao mi je broj telefona, nazvaću ga ja u sredu, obećao sam mu negde popodne. Nazovem ja čoveka tu, ne tu sredu, nego ono sledeću, kao što smo se dogovorili za 10 dana. Ne javlja se na telefon, bacim mu poruku, ne javlja se na telefon. Ajde sačekat ću malo, možda čovjek još uvijek zauzet. Zvao sam ga još jedno 5 puta, a znaš ono kad te inat uhvati, hoćeš baš samo da čuješ o čemu se radi, zašto se ne javlja. Napokon čovjek se javi. Rekao, Radiša, da sve u redu, burazeru, ne javljaš se, sreda je danas, kao što smo se dogovorili da se čujemo i da se dogovorimo za sutra u koliko sati ćemo se nađemo. Ipak smo mi 2,5 sata odavde. Mislim, tamo smo imali kuću. Znaš, moj prijatelju, ja sam već, da ne budem lažov, ja sam već obećao nekome posao, ja ne mogu, eto, ja neću da budem lažov, ja nisam lažov. Rekao, burazeru, stani malo, čekaj da te nešto pitam. Kako misliš nisi lažov, jesi lažov? Kako ćeš me zvati lažovom, kaže on. Kako to neću zvati lažovom? Zar nisi lažov? Ne, ja nikad ne lažem. Poslago si mene, burazeru. Ja te čekam 10 dana, evo, ja te zovem posle 10 dana, ti meni kažeš da ne možeš, zato što si već nekom nešto obećao. Zar nisi meni obećao? Zar nisi obećao moje supruge i meni da će pomoći? Znaš koji je posao? I znaš koliko si tražio? Tražio si 40 € po danu. 40 €, ljudi, za fizikalca, Bože me sačuvaj, gde je ovaj svet otišao. Ali u redu, ajde, rekao, treba 11 rupčaga iskopati, nije to ni mali posao, u redu, daću mu 40 €, platit ću mu 500 €, jebote, nek završi taj posao s nabnom i gotovo. Znaš, eto, ja ne mogu, ako može to malo da sačeka, slušaj, burazeru, aj ti fino od bip, da mi ne bi više imali posla i problema i priče, ništa ne sekiraj, sve u redu. Ali nije, znaš, eto, ja neću da budemo mi u negativnim odnosima, rekao, ne, nema negativnih odnosa. U stvari, da ti iskreno kažem, ovako ispalo je najbolje. Nema odnosa uopšte. To tako treba da bude. Doviđenja, prijatno. Hteo još nešto da kaže, ali sam mu rekao, bit ću ljubazan, pa ću sad spustiti slušalicu, da više ne bi razgovarali. Spustio sam slušalicu, pogledao sam u ženu, rekao, Bože me sačuvaj, ne možeš nikom više verovati. Ne možeš da nađeš
živa roba, ako to hoćeš da ga platiš, da ti pomogne nešto da se radi. Neće niko da radi. Ovo je epidemija na svetu. Supruga i ja smo iz Amerike preselili. Tamo je to već krenulo pre nekih 10 godina od tog momenta kad sam ja pričao s tim čovekom. Ali nisam verovao da će se to i u Srbiji dogoditi. Mi smo bar u Srbiji uvijek bili vredni. A što smo bili vredni? Ali smo uvijek držali reč. Ako sam ti nekad nešto rekao, to sam i odradio, to sam ti učinio i pomogao, ili ako baš već nisam mogao, nazvao sam te unaprijed pa sam se izvinuo i zamolio za oproštaj. Ovo je bre toliko postalo sve brsko i bezobrazno da to više nije ni normalno. Još me malo ljuti to sve, ali mogu ti reći 10 dana ti neko krade od leta kad živiš 2,5 sata od mesta gde nešto praviš i voziš se svaki dan nazad u kuću da prespavaš i ujutru ustaješ u 4-5 komanijak da bi došao ovde da opet nešto radiš. Ali i to ima priča, tražili smo smeštaj ovde, ali tu priču ćemo za sledeći video. Kako smo supruga i ja u stvari nastavili da prestali, u stvari da se izvenem, prestali smo da se vozimo svaki dan, počeli smo da spavamo u autu, bukvalno smo živeli u autu. Tako da moje Radiša mene ispali ko ništa, moja supruga i ja zavrnemo fino rukave i krenemo. Kao što vidite, posao je veliki, namučili smo se. Ajde što je, treba kopati. Nije problem u kopanju. Problem je u kopanju na planini. Tu je kamen na kamenu, stena na steni i koren na korenu. Sad ćete, baš sad ovdje još malo, ako Bog da, ako ostanete do kraja videa, vidjet ćete koliki sam koren presekao. Bio je deblji od moje ruke. Nije da su mi neke ruke ogromne i snažne, nemam nija pojma, ali brate, ova mala kineska testerica mi je živo spasila. Neverovatno. A moja beba se rasturila kopajući drugu ruku. Ona je isto takvih problema imala kao i ja. Gde god da nabiješ ašov u zemlju prvih 3 cm je odlično. Posle toga nek ti je Bog u pomoći. Evo vidite, ubrzano sečem, više ne znam i odakle mi snage, da vam iskreno kažem. Ne samo meni i moji suprug. Ona je jadna, neću je nazvati jadnom zato što je žena svesno ušla u ovo sa mnom. Ko što je moja majka rekla, ja sam znala da je tvoj otac blesav, znala sam i da si i ti blesav. A što ova tvoja žena poblesavi uz tebe, to mi je pitanje. Evo oštre mi mačetu ovde sada. Istupila se koliko sam puta u kamen zavalio. Iskrzala se sva, ali eto, treba, mora da se radi, mora da se kopa, mora da se završi. Današnjim danom smo iskopali, ja mislim, ne sjećam se tačno da li 5 ili 6 trupa, nisam baš hteo sve da puštam, jer baš nije ovo interesantno toliko da se gleda. Evo sada pokušavam i nešto i sa ašovom ispod da nabijem ispod onog korena, da ga malo dignem, jer ne možeš prići ni rupi, a sad da pomeram rupu 10-15 cm ni to ne ide. Onda ću izgubiti balans i ono sve što smo merili u stvari više nema smisla. Ali evo, nešto će se slomiti ovde, da li koren, da li ašov, ne znam ni ja. Malo ja mislim da je ašov krcno, ali sve je okej. Sad ćemo to mi da odradimo, a nije to nikakav problem za nas. Mislim, sada nije, kada gledam i ovako komentarišem, dobar sam. Evo još jedne male situacije kada sam pao. Kad se nisam otkutrljio, ne znam zašto uopšte pokušavam da ga slomim ovako, koji ja sam sad neki Superman. Presekao sam ga, ali oni zadnjih santimetar nikako. Evo ga, vidite koliko je ovo đubre. Bože me sačuvaj. Eto, izgubi pola dana sečeći jedan koren, ali pacaj to. Tako, nastavljamo da kopamo, moja supruga polako sprema stvari da završavamo s danom. A pre nego što se i oprostimo, ja bih vas zamolio, ako možete da nas zapratite, podelite ovaj video s nekim koji možda zainteresovan da vidi ovakav životni stil. Lajkujte, komentarišete, kažite šta mislite o svemu ovome, jesmo li mi normalni ili nismo normalni, dostimo civilizaciju i sve. Da iz Beograda dođemo na planinu, da iz Amerike dođemo na planinu. Ali ovakav život smo
želeli supruga i ja otkad znamo sami za sebe. Čitav život maštamo o životu pored vodopada. A možete i sami da čujete kroz čitav video, voda je tu, voda se čuje, voda se pije, u vodi se uživa. Opet merim, premeravam i opet nije dovoljno. Morat ću da se konsultujem sa suprugom da vidim šta ona misli. Ovo nam je najvišlja tačka gde će koliba da bude. Koliba je 6 sa 5, 30 kvadrata. Nekad je više dovoljno za nas. Do sledećeg puta, hvala na pažnji i vidimo se.